Vakcinacija protiv sezonskog gripa protiče uspešno, da kažem, pošto je prva doza, odnosno prvi kontingent vakcina koji je stigao, to je bilo 1350 doza, podeljen u roku od 2 dana. Velika je zainteresovanost pacijenata, kako hroničara i bolesnih, tako i zdravih ljudi koji žele da se vakcinišu. I zbog toga je naručeno još dodatnih 650 doza, koje će stići verovatno sledećih možda 5, 6, 10 dana, ne znamo tačno datum kad će stići, ali će sigurno biti vakcina. Jedino što je još problem zbog vakcina, da nema vakcina da se kupe ni u privatnim apotekama, ni u našoj apoteci, ali će biti i verovatno će stići i za apoteke, tako da pacijenti koji su zainteresovani mogu da kupe vakcinu i da prime. Što se tiče vremena, da li ljudi su malo uplašeni zbog koronavirusa i zbog sezonskog gripa, tako da je veća zainteresovanost za primanje vakcina. Da kažem da ove godine vakcinacija počela relativno rano da se obavlja, tako da nije kasno. Većinom, prošle godine i ranije godine, vakcinacija je kretala krajem oktobra, početkom novembra, tako da ljudi imaju vremena, mogu da prime vakcinu kad stignu vakcine.